I prosim da se nađe, kao što vidjeli, danas lupit like i subscribe pripuška. Danas ljudi landamo na Underworld zato što imamo novi item koji je tehnički povezan sa ovom lokacijom, ne baš. Mislim, možeš naći bilo gde na mapi, ali imamo ljudi Hades Chains. Znači, ovaj item je zapravo već bio u igrici, ali niste mogli zapravo da ga koriste, nego ga je Hades koristio, znači boss u ovoj lokaciji ga je koristio. I ja sam se pitao zašto ga on koristi kad ne možemo mi da ga dobijemo, bilo je malo čudno. Jer onako uvek kada boss koristi item uvek ga dropa. Ali ovaj put nije drop, tako da... Sada ne ide ovaj lik. Opa, evo ga. Tu lik. You're dead. Ali da. Znači, Hades koriste item, ako ste ga fightli, znate zapravo kako to izgleda, znači, privuče vas. Možda vas privuče, možda vas zapravimo da vodim mini. Možda vas privuče i možda privuče iteme, tako da, bukvalno sam možete postati Hades. Znači, možete uraditi isto što on radi. Možda zapravo i dropa, sad ću vidjeti, probaj da ga ubijem. Možda zapravo ne bude dropa, nisam 100% siguran, zato što nisam ga ubijao. Ali ovaj item se može naći u chestu, svugde, tako da, da. Čak i da ga ne... Evo ovde minis. Čak i da ga ne dropa, neće biti problem zašto vrat ćemo naći ljubičiti item. Pa tako, neće biti baš previše te da se nađe, ali dalje nije baš ono prelak, nećete ga vidjeti svaki game. A da, također nisam 100% siguran šta sve može da uradi, tako da i ja ga moram testirati, znači vidio sam samo od prilike se vidio šta radi. Tako da, ajde vidimo sada, da ubijemo bossa, možda će zapravo dropati. Zato što kao što sam rekao, prošli put kad sam ga fajto, koristite item i onda sam mislio da će ga dropati, ali na kraju ga nije dropao. Tako da bilo mi malo čudno, ali da sad najdje dana kasnije već ima smisla. Tako da deaktiviramo boss fight. Nadam, ovdje nema više ljudi. Shut the hell up. Spawnu minion, ajde. Gde su? Gde je drep? Bom. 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 Oh my god. Ovo je dead. Okej, PC dead. Ove gunove sve kure svi koje imam. Opa. Znači to leak ili... Kao za Azirio Hades. Evo vidite, evo to koristim. Tako da izgleda ćemo moći da... Izgleda će moći igrače da privučemo, zato što on je mene privukio time. Ali da, naravno, testirat ćemo. Testirat ćemo sve. Da li prolazi kroz zidove, to nisam siguran. Možda. Bilo bi dobro da prolazi, ali ne verujem. Imam osjeća neće prolazi kroz zidove. Zato što je bilo malo preope. Popom the minis. Neće da umrem od njega. Evo on ovdje opet koristi item. Ja, također item. Mitik koja je dropao zapravo dosta jak isto, oh my god, what's up. Okej, evo ga, let's go, ooo, zapravo ih dropa, nice. Znači imamo njegov SMG, uzimamo njegovu medalju također. Znači zapravo dropa item, to je ekstra. Sad idem da li me ova medalja healuje. Ili da medalja ne healuje, what's up, možda me healuje samo do 50, znači imam samo jednu. Ali da, Hades Chains, sad ćemo dropati DMR. I da vidimo kako izgledaju. Evo ih, bilo bi cool da on dropa neke jače Hades Chains, zašto ovo je najobičnija verzija. Izgleda nema neke recharge, znači možete onda ih koristite. Nikad, ne možete ih istrošite. Ali da, volao bi kako se zove da on može dropa mythic verziju ovoga, to je bilo cool jer kona tipa kjes njegov item. Ali dobro, mislim i ljubičnosti je ono, bolje išto nego ništa, otko znam. Ajde sad vidimo da sam dropao minis. Da vidimo sad ovo, znači ovo treba da privuče iteme. Znači, da privučite iteme morate da ciljate. Okej, okej. Znači, s ovim samo hitate. Uuuu. Dosta velik range, da vidimo da li će uništi drvo. Vidite koliko ima range. Velik range, velik range, okej. Mnoho prvo će možda koristiti u fajtu. Znam samo da... Okej, ima malo delay kad dođe da switchaš shotgun, tako da... Ljudi te mogu hitati, mogu te hitati lako. Sada vidim. Kad ciljaš, da li ga ovo pojača? Ne, čini mi se da bude isto. Da, i onda ima velik range. I, bukvalno nema refresh-ta. Jako čudno za ovakve iteme. Vidim opet. Ovo je
Quicker range, da mogu dohvati ono. Dva, ne mogu dohvati ono. Ne. Znači nije baš ogroman range, čekaj, možda to ne možete da se uništi. Okej, okay, ovo možda se uništi. Nije baš ogroman, ogroman range, ali dosta je velik range i dalje. Ovo ipak može dohvati, da, izgleda da ove lustri samo ne mogu da se uništi. Oh my god, ima velik range, okej. Okay. Imamo ovdje gore chest. Da uništimo ovo gore. Jer pogledaj to, možda onda spamuješ. Ne znam, možda radi manje damage-a. Da, vjerojatno radi manje damage-a ako, kako se zove, ako spamuješ. Vjerojatno treba kao mali recharge time, ali nemam pojma, naravno, bukvalno prvi put pokušavam da koristim item, tako da ono. Šta da imaš shotgun? Koristim dalje pump. Ovdje imam Mary. Popnu medkit. Ali da, nadam se da ćemo zapravo ubiti nekog s ovim. Ozdijem kakav je zapravo u fajtu. Jer, ako je dobro u fajtu, možda proposlijem onako main item, jer možda privući igrače. Sad ako bude jako popularan item, onda će svi onako očekivati. Onda će svi samo držati shotgun u ruci kada vide da imaš i samo te pukne shotgunom kad ih privučeš. Tako da moram se navići na ovaj item da vide zapravo koliko je dobar. Okay, ovdje je neko. Jer dobro mogu da ga da ovdje hitam. Tu. Približit ćemo se. Ne, da li će dohvati ovdje, nema šalce, a? No way. Šta ovo tvoj neki shield? Ovo tvoj neki aktivirao. Opa. Šta je ovaj shield? Okej. Šta je ovaj shield, dok to? Ne znam ništa, šta je ovaj shield? Šta li ih baca? Shield bubble jar, what the fuck? Okej, shield bubble junior. Drumgun? Ej, yo! Drumgun isto. Da, mislim da zapravo, vidio sam da se vratili drumgun, ali... korist ćemo dalje, okej. Korist ćemo dalje samo ovo. Drumgun, nisam znao da već u igrici, ali okej, cool, imamo i drumgun legendary. Možda se Midas isto vratio, čuo sam da se Midas vratio, ne znam da li je to već u ovom update-u, ja sam mislim da se to kasnije dodati. Ako se Midas vratio, piši u komentarima, to će onda biti sljedeći klip, verovatno. Ali za sada hoću prvo, ovaj item mi je bio zanimljiv, zato što ovako, posljednja stvar koju sam imao oko nešto bio Harpoon. Iskreno, Harpoon se koristi dosta kompetitivo, zato što ako se rotiraš, Harpoon ti može pomoći baš dosta. Jer uništiš zid, možda privučiš item, možda privučiš igrače, dosta stvari može Harpoon da uradi, tako da. Da, ne znam da li će ovo koristi pro igrači. Isto kao Harpoon. Jer ovo mi iskreno izgleda malo je bolje od Harpoona. Harpoon ima samo 10 metaka, a ovo je kako se zove... A ovo je Infinite, tako da... Da, nemam pojma. Da li će ovo biti zapravo OP item? I bilo isto radi 30 damage-a kad privučete, tako da nije... Možda, ne vjerujem da radi headshot, mislim da nema headshot damage, ali da, 30 damage nije toliko loše jer 30 damage privučih i onda samo shotgunom boom, onate. Ako reći taj combo nije toliko loše. Ali ako nema shotgun onda je malo beskorisno. Moraš imati nešto close range. Ili, mislim, samo neki brzi gun ti treba, samo nešto da ih laseruješ dok, jer kada skoče, to jest kad su u vazduhu, onda je malo teško da se aimuje onate za njih, tako da neće moći oni baš vas da hitaju. A vi njih možete, zašto vi ste na podu, oni nisu. Tako da to je još jedna stvar koju treba da zapamtite. Pre nego što onako odlučite da vam se sviđa item. Okej, pa da li ima nešto pop mode, pa još malo shielda. Okej, imamo još jedan ovaj chest. Šta imamo ovdje? Okej, imamo, da zbore si imam Mythic SMG, lol. Krila. Iskreno, ne možda uzmemo krila. Ili krila ili Hades, ali naravno ovo tema cijelog klipa je Hades, tako da ljudi moramo koristiti Hades. Ko znam, možda Hades je bolje. Mislim, krila su za rotaciju, ali ovo je više da napadaš, tako da ono. Imaju svoje koristi. Da li ovdje ima nekog, ali da si neko bio pucao? Tamo neki. I dalje bi ne trebao bolji pump i AR. Znaš, samo bolje SMG-evi se ovdje nalaze, WTF. Hoću bolje druge stvari. U, ovdje boss nije ubijen, what? O, jes, bolje je. Aktiviram ovdje bossa.
aktivirat ću baš mi briga, ovdje imam metak. What? What the fuck? Okej, možda ne. Što se ovdje desilo, smije, šta se ovdje desilo? Zbagovan boss. Okej. Teo sam napunem i tog bossa da uzmem tu mythic shotgun, ali izgleda da ne. Okej, na primjer vidite sad tamo ima item. Da privučemo. Da možda da dohvati zapravo. Malo ide ka levo. Ne ide baš ravno, možda što sam pomjerao. Ok, da, to jeste lako. Da odatle možda privuče, iskreno, bilo bi malo možda i previše. To bi onda bilo malo, da, stvarno bi pretrivalo. Da vidimo sada odavde, da li odavde možda privuče ovaj item koji sam otvorio. Da vidimo ovo. Ovo je item. Ok, znači range. I dalje, mislim, i dalje je dosta velik range, ali... Ne znam nikoliko, možda 3-4 platforme range, tako nešto, tako da slično ko harpun, ja bih rekao. Slično ko harpun, popućemo ovo. Tamo su krila, okej. Sad se učitavlost, bukvalno učitavlost krila, ajde testiramo sada. Okej, ovo sigurno može. Ovo 100% može. Da, ovo može, ovo može. Samo što ima drvo koje smeta. Ali radi malo drugačije od harpuna, ljudi, ako sećate harpun, sa harpunom hit jedan item, on se zakače na taj item i privuče ga, ali ovo više uhvati kao da ima kugla i onda kugla privuče, ne znam kako da objasnim, vidjeli ste kako, ne uzme jedan item, nego sve iteme kao, bukvalno ih, kao vetar, kako da kažem, ne znam kako bi to objasnio, ali bukvalno ko da dođe tamo i ako povuče ih vetrom, ko neku, da, tako nešto. Jer harpun, bukvalno harpun, niste mogli više od jednoga. Harpun je jedan item, zakačiš se i, znači 100% ga privuče, a ovoga ih više odbaci. Tako da, okej, nije baš isto harpun. Ko je bolje, ne znam, ovo može da bude više itema, ali nije toliko precizno. Harpun može samo jedan item, ali više precizan. Oh my god, okej. Lik nije imao ni fore da me upuca, nice. To je zapravo bilo dosta clean. Idemo ovde. Okej. Koristim samo ovo. Iskor nije loš za close range. I on je koristio drumgun, mislim drumgun ništa apsolutno nije radio. Ali za close range nije toliko bilo loše, a? Možda da ga spamo, mislim da će nerfati ovaj item, iskreno. Znaš, to je bilo dosta brzo. Radi 70, 40, 40, to je... solidan damage, sada ako su dobar igrač, ne znam baš koliko bi upalilo. Samo zato što... Ne znam, izdaći mi ukras kill. Ako je neki solidan igrač, ne znam baš koliko bi upalilo, ali... Ne znam da DMR pokaže ovaj kao snajper. Kad bi dobro da ovdje mogu ga hitam. Nema šanca. Zapravo mogu ga privući. Ovo je on isti ima item, samo što je bio bot lol. Ali, da, ne znam da li da DMR pokaže ovaj kao sniper aim. Onda je kao sniper flare. Ali okej, za sada iskreno clean item. Malo vidim problem, ima... Kao što dosta ima close range itema, to je problem. Opa, nikak. I to je problem kada koristiš, na primjer, lightsaber i tako te stvari. Kao, zadržite u animaciji. Ok, ovo je malo bolji igrač. Da vidim, protiv ovog lika baš ne radi. Oh my god, dobar gdje imam. Sve imam, da li će ovdje? Ok. Uj, odbaci ga. Ovo je da ovdje umrem. Oh my god, i mene uništimo.
Oh my god, još jedan lik. Jesko, malo biti pavljiv. Moram da reloadam ove stvari. Free fire ove, no. Ovdje bi sad više valio jedan krila, iskreno da bi mogo da pobegnem iz ovog fight, zašto ovdje je sad double team. Nije baš najbolje za mene. I šta vam je dalje, ništa ne healuje, freaking. What the fuck, dude. Dole ima big, a volio bi da to pokupim. Tamo je lik. Ovo je ima big. Da vidim sam ovdje mali problem, volio bi da imam sad neko rata. Oh my god, ovo su posljednje dva lika, what the fuck. No, ovo je dole sad uz moj big. Okej, imamo skin od skelta. Vidim ovaj tu što kampa. Ne, ne, zapravo, oh my god, taj pik zapravo, da sam... Za malo sam umrao zbog tog pika. Vidim ga. Da mogu da ga privučem. Ne zlove ratim. Ovo ja sam radi kad skoče. Ne, mislim da radi kad skoče. Dobar drugi lik. Tu negde. Ovaj, oh my god, što ga ovaj drugi lik ne puca. Znači ovaj lik aimuje, vidi ovo šta radi. Pogledaj šta radi. Lik aimuje ko da... Ko da su samo nas dvojice. Ovaj drugi je tu u kutiji. I ovaj sad beži. Ne znam da je ovaj drugi lig i dalje tu dole kampuje. Oh my god. Zapravo tu je blizu. U zoni. Tu je liga. Ovo je nije tu lik, what? Spušten je dole. Medkit, let's go. Iskreno to mi je trebalo. Oh my god. Oh my god, to fude! Ne! What the f... Oh, hit sam ga headshot isto. On ima ljubičiste. On ima ljubičiste, imam zeleni, eto je razlika. Eto je razlika, ljubičiste vas zeleni. Oh my god, mogli smo vidjeti, ovaj game bili jako blizu. Možda sam imam bolji shotgun, možda bi ga tu više hita. Da sam pokupio onaj Cerberus shotgun, ljudi, Mythic bi ga ubio tu. Znači šta da se radite, bilo za klip i pozbog.